je bilo dosadno i danas sam odlučio da malo pojem kojem tatu i mamu. Prvi prank je bio da sam pošpricao mamu, drugi prank je bio da ne možem govno. Treći da sam dobila jedan iz škole i lazba pozivu. I morali su hitno zvati učiteljicu. Nećete vjerovati što sam ih napravio za zadnji prank. Pozdrav gang! Dobrodošli u novi YouTube video, nadam se da ste mi dobro! Kao što vidite, meni je jako dosadno. Znam, imam brutalnu ideju. Da prankujem mama i tatu danas, cijeli dan. Nadam se da me neće ubiti ko zeca. Ljudi, tam razmišljaju kako da ih prankam. Sadno sam. Pogledajte, prvi prank. Ja ću... kad se mama i tata budu krenuli tušivat, ja ću im reći da tuš ne rade i oni će tuš ovak pogledat, bit će im prema faci, ja ću ga sam upalit i po faci će im sve. A druge, da ću uzet već papir i tu ću zalijepit i tu ću stavit masac od kikirika pa će ovak doći ispratati mame tu, pa će mi se vidjeti ko govno. Ljudi, ostanite do kraja videa. Treći prank je najbrutalniji. Ja ću danas, kad se vratim iz škole, reću tati i mami da sam dobio jedan, da sam vratio poza škole i da ih je učiteljica hitno zvala na razgovore. I četvrti prank je! To ću ih izvratiti za jednu igračku. To je, reću mami i tati da mi od mog prijatelja rođendan, da on voli neke igračke i ja ću mu uzeti neku, ej, će mu reći zvoli, ja ću reći hvala na moje igračke i sam ću povjeti. Ljudi, ja vam iskrijam ovdje život. Ako ne ode 5000 lajkova, vi bacite te like i subscribe. Ako ne vaćete, bit će problema. To je to, ljudi. Vrijeme je za prvi prank. Da vidim samo što tata i mama rade. To pošalje, da. Ljudi, eno ih. Možeš to, da. Vrijeme za prvi prank. Sad ga idem pripremiti. Ljudi, prvi prank. Ja ću se tad tušivat, ali slagat ću mamu da tuš ne radi. Pa ću zaliti vodom. Gdje ste me file? Ekipa tu ću ostaviti. Sad idem zvat mamu. Mama! Mama, tuš ne radi! Šta hoće ovaj sad? Ne znam tebe za ovaj dvije. Ma šta je Lija me opet? Evo, mama ide. Šta je Lija? A tuš ne radi. Kak ne radi? A zašto? Pa nema kamenčić u njoj, to je jedan. To je kamenac. Da. Se probao tuširat. Ne. Sad će zvati tato. Filipe! Filipe! Lija me! Lija me, zašto to napravio? Eto. Filipe, dođi vamo! Stvarno, šta je bilo? Norma, pogledaj šta je radio, zalio me. Zašto se zalila? Ja zašto se zalila, on me zalio. Mame, tata, pogledaj, ja sam mi preko da je tu zašto pa... O, nemoj ga tuć! Pogledaj, zašto pa ne... Nemoj ga, šta si se zavila? I pogledaj, i ona se ovak držala i ja sam to pogledala. Sereš? Da. Nemoj to, me ne smiješ prenkat malo, si normalno. E ti tvoje gluparije, idi uči ti pisao zadaču, jasno? Ne. Moji gusicu pokazuju. Gusicu mi pokazuju. Ko će oribat ovo, ko će to sad posušit? Ti! Jeste li znali da je izašao Saurus Gang Shop gdje možete naručiti najjače majice, hudice i kape? Naručite neki od naših proizvoda i time podržite naš rad da možemo i dalje snimati ovakve brutalne videe. Jer kada nosite naš merch, ulazite u neku drugu dimenziju i postajete najjači. A sada pogledajte video do kraja, a poslije toga trk na shop. Link je u opisu profila ili u opisu videa. Evo mene, zašto to napravio? Pa zato što sam te prinkao. Zašto si me prinkao? Zato. Pa ne možeš to tako raditi. Zato što mi je dosadno, nema Tina, nema nikog. Dosadno ti? Da lijepo uzmeš i pišeš zadač, učiš malo. Nije. A ne mene zezati, si vidio da ja radim? Da.
Leti to više pa na pamet, sad izvoli pospremaj cijelu sobu i vate se knjige. Jel ti jasno? Ideš u školu za sat vremena, okej? Okay? Da. Sad ću obadle opet prankat. Ljudi, drugi prank je. Prankat ću ih kao da sam slušao i sad imam problem. Ja ne znam kak da im uzmem kikiriki, oni su tamo u dnevnoj odmasac od kikiriki, a volam nekak, znam. Ja ću se, ja sam brz pa ću se. Oni me neće vidjeti. Aj, piši tri. Ne pišeš ti zadaču? Idem popit samo vode. Popi vode i zadaču pisat. Tri, gdje si napisao? Majce. Broj. Osam. Jedna duksa. Desetka. Da. Pusti da ne ide. Piš da ću, aj bok. Uzao sam što mi treba, sad idem reći da tam kinjak. Treba vam nešto reći. Šta sad? Imam projev tam kinjak. Šta si mi to došao reći? Idi. Ne, zanima, ide kinjak. Dobro se obriši. Bro, okej. Ma blesira se cijelo jutro, jedva čekam da ode u školu. Ovdje mi je sve što trebam, sad ću onak kao da prdim. Sad oni misle ja kinjam. Sad mi treba veći papir. A fuj, sve pogledajte ovo je kiki liki fuj. Je bi vi ovo je li pišite u komentare. Mak će malo stisnut, da vidi ko pravo. Da spojimo malo. Evo ga. Evo ga kako ti izgleda. Eww! Sad to tam zatakni na hlače. Ljudi, sad ću uleti tamo. I mislit će kao da je tu govno na papiru slučajno ostalo kad sam mislio dupe. Šta laziš ko majmun? Ali pisao zlaku sam te. Šta ti to nahlačava? Šta ti to nahlačava, Lijeme? Lijeme. Govna je. Fuj! Lijeme, govna ti! Lijeme! Lijeme, skrita govna. Lijeme, fušo tvrdi! Lijeme! On je... Lijeme! Lijeme! Ukupatilo idi, Lijeme! Neće. Ujede govna! Govna ti, Lijeme! Njega treba kod doktora voditi. Fuj! Lijeme, fuj, ostav. Lijeme, što radiš to? Govna jedeš! Iste prat odmah, Filipe, eko doktora ga treba vodit. Ne znam, Filip on govna ide, on je premećen. Kompleg, budale, to je kikiriki. Kaki kikiriki? Masac kikiriki. Filipe, pogledaj to. Opet se spreko! Aj, vozi ga u školu. Tebi danas dosadno? Da. Pa vidim ja, šta glumiš? Pa dosadno mi je, pa hoću vas prejka. A ti znaš da sad u školu ideš? Koliko je sati, Ines, koliko je sati? Za 15 minuta kreće. Za 15 minuta ti kreće škola. A ti nas prankaš i radiš gluposti po kući. A kad dobiješ keca, onda nisam imao vremena učiti. Da, ajmo spremaj se u školu. Ne! Prestani, u sobu i u školu, ajmo. Ne! Slušaj, kad se vratiš iz škole učiš, jel ti jasno kazni se? Mobitel! Mobitel! Ja me torbuj u školu. Ekipa, sad idem u školu. I kad se vratim u školu, nastavljamo sa prankovima. Bok. Bok uzeli. Ljudi, evo ga škola završila. Evo ga, tamo me levati čekaju. I sad ću ih slagat da sam dobio jedan i da sam razbila prozore. I da ih trebaju nazvat učiteljicu. Bok. Jesu legendo. Kako je bilo u školu? Da vam nešto samo ispričat.
Šta trebaš ispričati? Jesi to dobio keca opet? Dobio sam jedan i odbio sam poziv i trebala su učiteljica na hitni poziv. Kako si razbio prozor? Šta si razbio? Pozor. Jel ti nije bilo dosta jutro sa njih prankova, kako si razbio prozor? Neko me napao pa sam fuo i slučajno sam tako pozor. Od kada se ti tu učeš u školi? On me napao prvi. Kako te napao? Ovak. A zašto? Gdje te udario? Tu. Tako, a u nogu te udario, Filipan laže. Pa i Sveno je došao i tu me ubio onda. I ti si razbio prozor, a kako on je slučajno promašio i udario prozor? On je bio s druge strane. Sve učiteljicu moram zvati, ko će platiti taj prozor? To ćemo i svoje kasice platiti. Ništa ti zove učiteljicu, ja neću imat ništa ima. Ti, to je tvoje to je. I što ja kažem sad učiteljici? Jesi se ispričao barem? Da. Kome si se ispričao? Isi s onim dečkom. A učiteljici što si razbio prozor? Da. Još novi prozori na školi, ko zna koliko to košta. Dobar dan, ovdje je Ina s Odlijama, mama, oprosti što smetam. Šta je to danas bilo u školi? Šta je bilo u školi? Da. Mislite zadaće ili? Pa Lija mi je rekao da vas moram nazvati da je razbio neki prozor. Ne, nije nikakav prozor razbijen. Pa da nije pod nekim drugim satom razbio prozor. A ja bi to već čula, gospođo. Ne, nije nikakav prozor razbijen. Da sve bilo u redu, danas nikakvih incidenata. Da, on je bio jako danas dobar u školi. Sve je bilo u redu. Prankaša. Već bi ja to čula. Opet nas prankaš. Aha, onda se mene, mislim, on je meni rekao kad je došao u škole da vas nazovem hitno da je bilo nekih problema u školi. Ne, nisam ja njemu rekla da me nazovete. Ne, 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 nije nikakvih problema bilo. Ne, ne, gospođo. Ja se ispričavam onda ništa, za smetnje, ništa, ugodan dan, gospođo. Doviđenja, doviđenja. Prank! Ko si ti, džubre? Ja sam se sad usramotila, ali što će sad učiteljica misli kakvi smo mi roditelji? Ušte se presta pranka danas, jel dosta sad? Biće sad dosta, sad idemo kuća, ajmo ide u kazni i piše jel dosta ličo? Nema li dosta, sve idu u kazni zbog onog jutro slijame. Dosta je bilo za nas. Glava me boli od tebe. Zamisli ti ja zvat učiteljicu sramoticu, niš nije napravio. Šta učiteljica sam misli kakvi smo mi roditelji, zovemo djete, razbilo prozor. Ljudi, zaradio sam kaznu kao što vidite, oni su jako ljuti. A zato mene zabao i dupe. Sad ih još ide mi jedan plinkan da dobijem igračku za kraj. Ostanite do kraja da vidite kako ću ih izolati. Ide banda. Jel idemo kucan? Vi se zadaču. Mama. Molim. Ja trebam kod prijatelja na rođendan da idu. Kad? Kad je rođendan? Sutra popodne. I šta mu trebaš kupiti poklon? Da. Idemo u trgovinu. A ti nemoj ništa tražiti, ništa neš dobiti. Da ti jasno nisi zaslužio. Okej? Da. Brzo izaberi tom dečkiću nešto sebi, nemoj ništa, nemoj slučajno da tražiš. Njemu izaberi, idemo doma pisati zadaću učiti. Šta ćeš mu uzeti, šta te dečko voli? A ne znam. Ali ja me izaberi, moraš ići pisati zadaću. To ćeš mu uzeti? Da. Dobro, ajde, ako mu se bude sviđalo, ti si krivo. Ajmo se, ja piši zadaću, ovo ću staviti. Ovdje pa ću poslije zamotati neku čokoladu staviti, piši zadaću, ukazi se, ajmo. Okej. Okay. Došte provjeriti da piši zadaću. To, glupa zadaća. Ja sam njih opet prenko. To je moja igračka, ne idem na nikakvi rođen dan. Sad ću igrat bejzbol. Tiho da me ne čuje. Sad nema nekak sastav. Lijeve, šta to udara? Pelnica mi pada. Ljudi, uspio sam, sklopio sam, idemo sad igračku probat. Šta je ovo? Aj!
Baš mi se sviđa ova igračka. Ovo je baš zabavno. Šta radiš ti? Prenko sam te. Šta si me prenko, to je za onog dečka što ćeš mu sada da ne zna rođendan. Prenk, nema nikakvi rođendan. Ti si lagodno dobioš igračku? Da. Znaš značaj nisam pitao? Ne. Ja sad neću biti toga. PlayStation, iskopšavam to je sudaču joystick. I sad si u kazni mjesec dana. Nema mobitela, nema YouTube-a, nema TV-a, nema ništa. Ha! Gdje da vidite... Gdje da vidite loptica? Što ludi se, ovo li ja me... Meni ovo nije zavrlo. Ljudi, to je bilo to od ovog videa. Vidite, sve mi je uzela. Ajme, molim te, podržite lajkom i subscribe-om da dođemo 50.000 lajkova. A vi bacite te like i subscribe, gdje bacite te like i subscribe. Mama će vam uzeti sve što imate. Geng, geng! A ukoliko želite reklamu u našim videima ili bilo kakvu vrstu suradnje, slobodno nam se javite na mail. saurusgang@gmail.com